Radio, radio. Sajam. Naš i vaš gost. Radovan Jeksić, PR Parking Servisa. Dobar dan, dobrodošli na Talas Radio Sajma. Dobar dan, bolje vas našao. Vi kao domaći ovdje, malte ne, viđemo se često, ali imamo i povode i razloga, da. E, drago nam je zbog toga. Parking servis funkcioniše ovih dana bez ikakvih problema. Problemi mogu da se pojave, ne u smislu funkcionisanja vašeg u preduzeću, nego vremenski problemi. Ide nam zima, kako se parking servis priprema za predstojeće snežne padavine? Pa tako je, mi razmišljamo naravno o zimi koja je samo što nije. Mi smo već nekoliko godina deo zimske službe grada i dajemo neki svoj doprinos u svemu tome. Naravno, mi smo vezani za parkirališta, tako da ako bude snega, bit ćemo spremni za to. Postoji određena šema, da tako kažem, zna se koliko se ljudi angažuju u tim slučajima, postoji plan i program za zimsku službu i ono što je najvažnije da ćemo parkinge čistiti, da će oni biti pristupačni onima koji voze automobile i u toku zime i kada pada sneg. A ako baš pada takav sneg da naši ljudi ne stižu da to urade, onda ide ona stara priča da tamo gde nije očišćen parking, a ima snega površine više od 5 cm, onda tamo i ne naplaćujemo parkiralište. Ja se nadam da do toga neće doći, odnosno da će... Jel bio slučaj, da, ikada? Pa bilo je pre nekoliko godina, jeste jedan dan, recimo, je bio takav, bio žestok sneg i ljudi su radili, ja se sjećam dobro da sam tada, čini mi se da sam se i vama nešto javljao tada uživo u program, od 4 ujutro smo radili. Da, ste čistili, da, očistiš padne ponovno. Padao je, ali i to su neki onako iznimke, da kažem, retke stvari, ali ako je neka normalna situacija i neki normalan sneg, mi uspemo uz određen broj ljudi, jedan broj mehanizacije koje smo u međuvremenu nabavili, nekih čistača, ali u principu parking je specifičan, tako da tu najčešće i najbolje i najbrže odgovara lopata, tako da najlakše ljudski očistite, faktor, ljudski faktor to, metla i lopata, tako da uspemo da očistimo. Naravno, u planu i radu zimske službe postoji prioritet i zna se koje se to parkinze najpre čiste, najpre parking ispred kliničkog centra, odnosno bolnice pokrajinske, onda ide centar grada i idemo redom, pravi se neki krug, ali mi smo spremni, tako da kao deo neke zimske službe grada, verujem da će to funkcionisati sve. Nadajmo se u stvari da neće biti mnogo snega, to je još bolje. Da, htio reći, za vas zime nema, biće, pretpostavljamo sve, pa dobro, nikad se ne zna to. Pa naravno, da će biti sneg da ili neće biti sneg. Klimatske promjene su takve da možete da planirate. Možda dočekamo 20 dana. Stepeni u januaru mjesecu, jeste, ko što je bilo ovih dana. Još jedna interesantna stvar biće aktuelna ovih dana, a to je međunarodna, je li tako, konferencija, tako ako se ne varam, ili... Tako je, o parkiranju. Mi 28. ovog mjeseca i 28. 29. 30. bit će održana međunarodna konferencija o parkiranju. Mi smo organizatori te konferencije. Mi postajemo u principu lider u organizaciji parkiranja u Srbiji, to je očigledno. Tako da smo želili da razmenimo iskustva i sa nekim gradovima iz okruženja, nekim gradovima iz Evrope, da vidimo kakve oni to probleme s parkiranjem imaju, na koji način rešavaju. Nadam se da će i oni imati šta od nas da nauče, kako mi primenjujemo neke stvari. To je jedan deo priče, dakle, neke nove stvari u parkiranju, i drugi deo konferencije je bio posvećen parkiranju i vožnji i rentiranju bicikala u određenim gradovima. Imaćemo goste iz Bratislave, Amsterdama, Sarajeva, Zagreba, Skoplja, Podgorice, Tivta, dakle, svih onih gradova koji su zainteresovani da rešavaju problem parkiranja u svojim sredinama. Mi se spremamo da sljedeće godini napravimo neku... To ćemo poslije jedne male muzičke pauze da čujemo kakvi su planovi parking servisa sljedeće godine, šta će to obradovati Novosađane, bar one koji vole da se voze biciklima, a i boga mi sve one koji do sada, recimo, nisu imali prilike da se po Novom Sadu zarad posla vozikaju, šta će im parking servis, nadamo se. Radio. Sajam. Naš i vaš gost. Radovan Jeksić, PR Parking Servisa. E, sad smo se dotakli bicikla, jeste da je vreme ružno danas, ali juče bilo lepo vreme, to su iskoristili mnogi, među njima i ja, pa se malo vozio biciklom na posao iz posla. Kakva je situacija kad je u pitanju biciklistički saobraćaj? Neke garaže, da ih tako nazovemo, su nameštene. Kakav je plan za sljedeću godinu i šta to još mogu Novosađani da očekuju od parking servisa da ima veze s biciklima?
Pa evo, ova sezona je prošla, naravno, ako bude još koji lep dan da ga uvatimo tako da se vozamo, kao što vi kažete, ali mi razmišljamo, naravno, o sledećoj godini, 2010. novoj sezoni. Ideja nam je da nastavimo ovu priču. Napravili smo 3 parkirališta za bicikle u gradu, bit će njih još, a to su u stvari sve neke budući neki punktovi ili stanice za bicikle, jer ako uđemo u tu priču da rentiramo bicikle, a to znači da bi Novosađani mogli da od određenih tačaka u gradu voze bicikle i da ih ostavljaju, recimo, evo da bude slikovito, ako krenete iz centra grada na liman, onda ćete sa neke stanice u centru grada uzeti bicikli, otići do limana i tu ostaviti i razdužiti se sa tim biciklom i nastaviti neku svoju priču zbog koje ste i otišli, ili se vratiti s te lokacije, ili otići do železničke stanice. Dakle, da po gradu, kad god možemo, vozimo bicikle, a ne automobile, jer smanjit ćemo saobraćajnu gužvu. Na kraju krajeva, onda ono što je jako važno i čega mi najčešće i nismo svesni je ta ekološka strana. Imat ćemo mnogo, mnogo čistiji grad i mnogo, mnogo čistiji vazduh u gradu. Novi Sad postaje veliki grad, prerasta u grad koji će imati probleme i sa zagađenjem vazduha i sa saobraćajnim gužvama, kao što vidimo, i sa nedostatkom parking mesta, i ovo su jedni od načina da rešavamo ovaj problem. Ljudi u evropskim gradovima imaju mnogo izraženiju tu ekološku svest, da je tako nazovem uslovno, i misle o tome, jer mi imamo problem, recimo, da se građani kaže, ja u mojoj ulici ne mogu da dišem, a niko neće se odrekne automobila. U principu, ajde malo da razmišljamo o tome da ako, ne znam, određen procenat građana danas ode biciklom, onda neće upaliti automobil. Svaki bicikl na ulici je u stvari automobil manje na ulici i na parkingu, a to mnogo znači i za bezbednost, i za saobraćajne gužve, i za čisti vazduh i čisti okolinu. Imate jedan lep primer Danaca, o čemu se radi? Jeste, mi pratimo šta se dešava u svetu, i ovu konferenciju koju sam najavio je upravo, suština je da vidimo kako to i određene stvari neki ljudi u evropskim gradovima primenjuju, ljudi koji su ušli i gradovi koji su u Evropskoj uniji, gde postoji neka već izražena saobraćajna kultura i saobraćajna svest. Evo vam primjer da Kopenhagen, recimo, oko 40% stanovništva u sezoni ide biciklom na posao. Ko najčešće? Vi imate, da, naše ankete koje oni daju i koje se mogu pročitati na kraju krajeva, koje su dostupne svima, je da na prvom mjestu su mladi ljudi i studenti, a na drugom mjestu su u stvari gradski funkcioneri i ljudi koji rade u upravi grada, i onda naravno ostali deo stanovništva. Ali oni imaju mjesto gdje će ostati. Tako je, imaju jako dobro organizovan sistem. Mi to želimo, da imamo određene stanice za bicikle, da možemo da odemo od tačke A do tačke B, da ne idemo u centar grada uvek i zbog svega i svačega automobilom. Znači, u mnogim slučajevima možemo da koristimo bicikli kao prevozno sredstvo. Verujem da ćemo uspjeti u tome, naravno vidjet ćemo koliko će sredstava biti za to, ali imamo ideja, imamo želju, imamo i podršku od grada da se tako nešto uradi. Ja se nadam da ćemo imati podršku od Novosađana, pre svega je sve to negde namenjeno njima, pa ćemo više voziti bicikle. Naravno, preduslovi su biciklističke staze, veći broj kilometara tih staza, bezbednost, i ono što je važno, evo i sada mnogi mladi ljudi kažu, vozim u anketama nekim koje smo radili, zašto ne vozim bicikli? Zato što mi ga ukradu. Znači, morat ćemo da poradimo na nekim stvarima, da napravimo preduslove za to, i verujem da će 2010. godina biti godina bicikala u Novom Sadu. U ostalom, o zdravlju ne treba ni govoriti, s obzirom na poražavajuće činjenice za Vojvodinu, da ljudi najviše obolevaju od kardiovaskularnih bolesti, bicikl je dokazano da utiče na bolje zdravlje. Ne krećemo se dovoljno. Za kraj, u jednoj ili dve rečenice, će li biti poskupljenja usluga parkiranja? Pa za sada stvarno ja mislim da neće, nemamo nikakvih najava da će biti poskupljenja. Ono što nas čeka su neki poslovi u 2010. godini, i mi smo upravo u fazi planova i programa za narednu godinu. Ono što preporučujem građanima je da poštuju, dakle, neki saobraćajni red, saobraćajne propise, da budu tolerantni i da znaju da nisu jedini u ovom gradu i da negde ravnomerno i zajedno koristimo ovaj broj parking mesta koji imamo u našem gradu. Hvala lijepo što ste izdvojili vreme za Radio 7. Hvala vam. Čujemo se vidimo